Takođe bih vas zamolio jednim velikim aplauzom da podržimo Milicu Lukić koja se već godinu dana bori sa ovim sistemom i sa predsednikom opštine Brus, koji je pokušao da je obljubi više puta, tako da... Takođe bih želeo da pozdravim i naše lokalne medije koje evo već treću nedelju nisu reč rekli o tome da se u Petrovcu na Mlavi održava protest. Hteo bih, pre nego što počnem jednu priču, da skrenem pažnju na jednu priču koju sam čuo. Ja ne volim da te gradske priče, ali jednostavno me ružno je malo da se svašta priča. Jedna od priča koju sam čuo jeste da ovaj protest organizuje bivša vlast, a to je stvarno smešno. Ovaj protest organizujemo mi, ne ja, ne Jovan ili neko od nas, organizujemo svi mi, svi građani. I baš s tog razloga ovo veče ne bih želeo ja da pričam. Posle ću reći neke bitne stvari, ali pre toga bih pozvao vas, svakog od vas koji je danas ovde i koji želi i ima nešto da kaže, da za ovaj mikrofon kaže. Dobro, razumem da ovo... Tere dalje, ajde. Molim, ja veliki aplauz. Poštovani sugrađani, nije ovo za smenu vlasti, nije ovo protiv vlasti. Ovo je, brate, za život i za Srbiju. Živjela Srbija. Ako nema više niko... Niko nema šta da kaže. Pričao sam sa našim sugrađanima i pitao sam ih zbog čega dolaze, zbog čega ne dolaze na proteste i najviše njih je reklo dolazimo na proteste zato što imamo nadu, a da oni ljudi koji ne dolaze nemaju nadu, ne nadaju se više da može nešto da se promeni u ovoj zemlji. Ali ja sam siguran da može i siguran sam da dok god ljudi kleče misliće da su oni mnogo moćni i mnogo velike. Ali onog trenutka kada ustanu kao što ste svi vi ustali danas, onda će shvatiti koliko su oni mali. Možemo samo zamisliti koliko su svi oni mali kada je najveći među njima Aleksandar Vučić, koji je jedan običan lažov, lopov i prevarant. Takođe, želeo bih ovo veče da posvetim najvećem problemu našeg grada, a to je reka Mlava. Mi godinama imamo razne probleme sa Mlavom. Mi u Petrovcu možda ne znamo, ali ljudi u Kamenovu i Nizvodno znaju kakav je problem sa Mlavom. Stari ljudi znaju da su se nekada tamo kupali, a danas ne mogu. Ne mogu zato što mi prvi nismo rešili naše probleme ovde u Petrovcu. Mi danas tražimo ljudi iz Žagubice da reše probleme. Naš predsednik opštine je obećao da će stati uz narod, ja sam mu na tome bio zahvalan, ali ništa nije uradio povodom toga. Nije rešio probleme u Petrovcu. Nije počeo da rešava probleme u Petrovcu. Postoji jedna nelegalno izgrađena elektrana, baš na reci Mlavi u opštini Petrovac. Postoji nalog za rušenje te brane. I taj nalog se ne sprovodi već 10 godina. Tako da zamolio bih predsednika da izvrši ono što je obećao. Ne daj da
Hvala svima što ste došli. Želim da vas pozovem da dođete i sledeće subote i da svako od vas povede bar po još jednog, da nas bude više. Jer pošto nemamo druge mogućnosti da se obratimo građanima, samo ovaj da izađemo na ulici, samo mi smo ti mediji koji mogu da kažu ljudima zašto smo ovde. Doviđenja, hvala na sve što ste došli, vidimo se.